Mislim, šta reći, ekipa grafičara je jako kvalitetan protivnik. Mi smo odgovorili na sve njihove, na sva njihova pitanja. Detaljno smo ih analizirali, znali smo da će igrati sa većinom mladih igrača. Spremali smo se za ovu utakmicu. Svi igrači su naši, dali sve od sebe. Znali smo zašto dolazimo ovde, to se i ostvarilo i ja im čestitam ovom prilikom i idemo dalje da skupimo još bodova.